U nedelju 1. septembra Vojka će biti domaćin 14. motoskupa koji se tradicionalno održava prvog vikenda u septembru. Glavni organizatori ovog događaja su članovi motokluba Fantomi iz Vojke, a manifestacija će se odvijati u parku kod Doma zdravlja sa početkom u podne. Ulaz na motoskup je besplatan, a svi su dobrodošli da se pridruže ovoj uzbudljivoj manifestaciji. Program počinje već u 12 časova kada se pušta muzika sa razglasa, kada ćemo početi sa pripremanjem pasulja i naravno motoristi mogu već tada doći. Program, odnosno onaj kada kreće se u defile je standardno u 16:30, zatim sledi ručak i posle toga rock koncert. Ko će učestvovati na rock koncertu? Na rock koncertu ove grupe su u pitanju Surferi i VKV. Znači, to su domaće grupe. Svirka počinje već u 17 časova i trajaće otprilike do ponoći. Svake godine dođu motoristi iz cele Srbije i van granica Srbije, znači svuda gde smo mi išli u toku godine, posete nas kao i ostali motoristi tamo gde nismo bili. Znači, tu se jednostavno ne zna odakle će sve doći bajkeri, ali će biti dosta posvećen motoskup s obzirom na vreme da najavljuju lepo vreme ove godine. Bezbednost je na prvom mestu. Šta treba motoristi da imaju? Pa naravno, bezbednost je kao i svaki put na prvom mestu. Kaciga je obavezna, zatim položen vozački ispit za A kategoriju i naravno ostale mere bezbednosti su oprema, tu spada znači jakna, pojas i tako dalje, ali kaciga na prvom mestu. Policija će biti tu? Naravno, policija je uvek tu da obezbeđuje defile, da se stara o tome da svi učesnici budu primereni sa svojim vladanjem, ponašanjem i postupcima.